Drage moje dame, devojke, žene, bake, majke, ćerke i unuke, otvaramo važnu temu za sve nas – pravilna ginekološka higijena. Korisne, konkretne i primenljive savete daće nam naša gošća, gošća RTS ordinacije, doktorka Vesna Tešić, ginekolog. Dobro nam došli, doktorka. Dobar dan. Volela bih da počnemo prvim savetom, da vidimo šta kaže prva informacija o kojoj treba da razgovaramo. Kaže, za održavanje intimne higijene potrebno je koristiti blage kupke. E sad, ovo je jedna, kako da kažem, tema koja buni žene. Čak sam i od vaših kolega ginekologa čula da žene veruju da uopšte ne treba da koriste sapune, bilo kakva sredstva, bilo kakve kupke, nego da svoju higijenu treba da održavaju samo tako što se peru vodom. Međutim, ovde kaže da treba koristiti blage kupke, je li tako? Pa, vrlo je bitno da li se žene nalazi u generativnom periodu ili je u menopauzi, ili zavisno od toga se mora prilagoditi sredstvo. Dobro, kako za jedne, kako za druge? Postoje sredstva koje su za generativni period i one su nešto jačeg sastava i vrlo je važno da ta sredstva sadrže mlečnu kiselinu koja zaista štiti od eventualno naknadnih infekcija, ona održava pH vrednost i tako dalje. To je jedna stvar. Druga stvar za higijenu kože, spoljnih genitalnih organa kod žena koje su u menopauzi, apsolutno treba koristiti blaže sredstva i tu treba apsolutno voditi o tome računa, zato što prosto zbog nedostatka hormona, pre svega estrogena, ta koža se istanjuje, podložna je... Lakše se suši. Lakše se ne samo suši, nego i podložna je infekcijama i tako dalje. Ja lično smatram da treba voditi računa pri kupovini takvih preparata, pre svega da ne postoji paraben. To su neka sredstva koje kažu da se dovode, da su štetne i da su toksična. S druge strane, imate jako puno sada sredstava koje su zasnovane i na kantarionovom ulju, koji kažu da je jako blagotvoran jer je antiseptik. Imate sredstva na nivou žalfije. Tako da imate jako puno sada veliku paletu sredstava i proizvoda koje su namenjena praktično i određene su pH vrednosti koje možete da koristite za intimnu negu i higijenu. Ali ono što smo sada naučile od vas jeste da se genitalije ženske ne održavaju samo vodom. Ipak je potrebno koristiti neko sredstvo, ali tako? Nije dobro samo prati se vodom. Pa, nažalost, u našem narodu vrlo često ljudi imaju tu vrstu potrebe da prosto kažu ne, ja prosto mislim da... Sada se i voda i hloriše i tako dalje. Nije ni voda više potpuno onako čista i bistra kao što je to nekada ranije bilo, pa smo mislili da voda i može da leči u nekim slučajima, kako da ne. Ali prosto to zaista nije dovoljno. Još jednu sam stvar čula i volila bih da nam to prokomentarišete, s obzirom da su neke intimne kupke baš na bazi mlečne kiseline. Čula sam da su ranije bake koristile kiselo mleko i da su praktično higijenu održavale i tako što su vaginalno stavljale kiselo mleko. Da li je to baš zdravo i dobro? Ranije su bake zaista imale određene rituale koje su sprovodile. Retko da neka baka nije imala irigator, na primjer. To je kantica za vaginalno ispiranje. Drugo, zaista su koristile mlečnu kiselinu, koristile su kiselo mleko da bi održavale pH vrednost vagine. To je zaista tačno i zaista je tačno da su jako puno koristili kantarionovo ulje i žalfiju i tako dalje. I to je bilo do relativno nekih 80. godina je to bilo vrlo rasprostranjeno. A čekajte, nije greška koristiti kiselo mleko? Ne, naravno da nije. Sad imate i tablete koje su proizvedene u farmaceutskoj industriji koje su u stvari na bazi mlečne kiseline i koje su jako delotvorne i jako dobre. Imate i kreme za žene koje su u postmenopauzi i imate tablete koje su zaista jako dobre, jer u poremećaju pH vrednosti vagine zaista može da se spreči mnogo toga. Dakle, postoje i farmaceutska sredstva na bazi mlečne kiseline koje održavaju, da tako kažem, zdrav metabolizam vagine. Korisni savjet i mnogo vam hvala. Prelazimo da vidimo šta kaže sledeći savjet. Kaže, važno je nositi veš od prirodnih
materijala. Kada kažemo prirodni materijali, mislimo na pamuk i viskozu. Sve ostalo nisu prirodni materijali. Dakle, sintetika, čipka, raznorazni, kako da kažem, estetski lepi momenti ne znači da su i zdravi. Ali zašto je važno nositi veš od prirodnih materijala? Vidite, od sintetičkih materijala, ono što treba znati, a to je, na primer, za razvoj gljivica vam je jako važno i za još razvoj nekih drugih infekcija, da je tamno mesto, da je vlažno i da je toplo. I to ćete sve obezbediti sintetičkim materijalima. Tako je, grejaće se. To ćete sve obezbediti. To je jedna stvar. Druga stvar je da vi nikada ne možete sintetički materijal da operate na temperaturi koja bi možda mogla da neke mikroorganizme, na primjer, uništi. Tako da je to isto jedan, na primjer, od važnijih. I ono što je za žene, pogotovo sada koje rade od 8 do 12 sati, koje nose jako puno pantalone, koje stalno sede, vrlo, vrlo je neudobno i neprijatno. Kada govorimo o vešu i njegovim štetnim efektima, može li recimo neko ko nosi stalno sintetički veš, recimo da su to i devojčice koje još nisu seksualno aktivne, da dobije neku gljivičnu infekciju bez obzira što, kako da kažem, seksualnog kontakta nije bilo? Može, kako da ne. Znači, veš može da napravi gljivičnu infekciju? U principu, to je ovo o čemu sam ja sada, o čemu sam govorila, treba još nekih da se jednostavno neka stanja da budu i još dodatna. Naprimer, vrlo često kod anemije, tako otkrijemo anemiju, naprimer, uporne gljivične infekcije i, naprimer, otkrijemo da dete ima anemiju. Anemija, li tako? Naprimer. Kažu da je uporne gljivične infekcije kod žena malo starijih da takođe ukazuju na dijabetes. Kako da ne, kako da ne. To je poseban korpus oboljenja hroničnih koje mogu da se zaista kod ginekologa, da se posumnja da mogu postojati. Znate da su podeljena mišljenja u vezi sa takozvanim tanga gaćama. To sad mlade devojke vole, mlade žene vole. Da li ta vrsta veša može da proizvede neke zdravstvene probleme? U smislu, da li smeta zdravlju? Ili što se tiče zdravlja, nema nikakvih problema? Pa, vidite, sve je pitanje mere. Dobro. Vrlo često se dešava posle tako nekih dužih boravaka u takvom neadekvatnom i nekomfornom vešu ili u takvim situacijama su se javljali pacijentkinje koje su čak imale i zapaljenje Bartolinijeve žlezde. Je li tako? Zbog pritiska, zbog infekcije, zbog... Tako i to boli, da, je li tako? Da, to bude jako, to bude jako, jako neprijatno. To je žlezda koja se nalazi na spoljnim genitalijama i koja ima svoju funkciju i ako se ona zapali, zaista bude jako neprijatno. A to može, između ostalog, da bude i posljedica jedne stalne kompresije na žlezdu u dužem vremenskom periodu s prisustvom. To čini, kažem, u stvari tanga gać. Što mogu da naprave ukoliko se ili higijena, cena tog veša se ne održava kako treba, uz to dugotrajno nošenje, pritisak i tako dalje, uz mogućnost eventualno neke nelečene infekcije i neodržavanje adekvatno lične higijene. Doktorka, hvala vam na svim informacijama. Prelazimo i na sledeći savet da vidimo šta on kaže. Kaže, posle seksualnog odnosa poželjno je staviti vaginaletu kantarionovog ulja. Sad, cijela ta priča u vezi sa higijenom pre i posle seksualnog odnosa je vrlo, vrlo važna. Ali zašto je, recimo, posle seksualnog odnosa dobro staviti vaginaletu kantarionovog ulja, bez obzira i ako nemate neki problem, je li tako? I ako ste potpuno zdravi. Pa vidite, onda da kažemo šta je to kantarionovo ulje. To je u našem narodu vrlo poznato i vrlo se često koristi. I vrlo je dobro. I vrlo lekovito. I vrlo lekovito i zaista ljudi imaju jako dobra iskustva sa njim. To je blagi antiseptik. Znači, osnovna funkcija je blagi antiseptik. Neko kaže da čak i epitelizuje. Obnavlja, je li tako? Jeste, obnavlja suz okožu. Ono što je jako važno napomenuti, a to je da u tokom seksualnog odnosa može da dođe do mikrotrauma vagine. I ukoliko se nalaze neki patogeni mikroorganizmi, mogu na taj način da prodru da izazovu infekciju. I na taj način korišćenjem, na primjer, kantarionovog ulja posle odnosa, možemo zaista
zaista da poboljšamo situaciju i da sprečimo i da se zaštitimo ili kantarionove gulje ili možda stavljanje vaginalne tablete to su ove vaginalne tablete koje imaju mlečnu kiselinu i tako neka sredstva. Mada postoje i gelovi koji se koriste pred ili lubrikanti koji se koriste pred odnos koji takođe imaju tu jednu funkciju da praktično ne samo što... Zaštite sluzokožu, ali tako? Da, da, da. Ne samo što na neki način ulepšaju odnos, nego i zaštite posle toga. Zaista vrlo često govorim da sva ta sredstva, kao što je kantarionovo ulje i neka druga sredstva, koriste isto kao što mažete kremu na lice da bi vam koža bila zategnuta i izgledali lepo, isto tako i vagina isto tako traži određenu negu. Je li tako? Pa i recimo mazati se kantarionovim uljem. Apsolutno. E, dame, čule ste. Vodite računa o celom svom telu. Apsolutno. Doktorka, prelazimo na sledeći savjet da čujemo šta on kaže. Kaže, poslednjeg dana menstruacije žene bi trebalo da urade dubinsko vaginalno ispiranje čajem od žalfije ili nekim drugim blagim vaginalnim sredstvom. To je ono što smo malo čas i pomenule. Bake su imale irigatore, to su, kako da kažem, posebne aparature koje se koriste baš za vaginalno ispiranje. Naravno, mogu se naći u apoteci, nisu skupi. Ali zašto je dobro poslednjeg dana menstruacije obaviti ovo ispiranje? Ja zaista moram da napomenem da zaista postoje neke moje kolege koje su jako protiv ovakve vrste nege. I prosto moram da to napomenem, ali sva ispitivanja, naročito sada kada se radi zaista dosta toga na ispitivanju mikrobiome i tih svih novih saznanja, je jako važno znati da je održavanje lične higijene unutar vagine pre svega je izuzetno važno i da apsolutno je to, kako vam kažem, jedan od prioriteta. Zašto? Zato što, naročito kod devojka koje su produžene menstruacije, pa naročito kod devojka koje nose ili tampone, ili nose uloške koje su sa dosta nekakvih polivinile ili sredstava koje su nemaju propusnu moć, prosto nema kiselnika. Vrlo brzo posle menstruacije zaista nastaje velika nelagoda i čak i zapaljenje. I vrlo često gljivice i infekcije i vrlo često gljivice recidiviraju. Ukoliko bi se onih poslednjih dana, znači kada je ono potpuno krvavljenje prošlo, kada je stalo i kada vi imate onako jedan mrkast sekret koji ostaje u tragovima, vrlo, vrlo prija i vrlo je zdravo tada se skuvati čaj od žalfije, na primjer, i vaginalno se isprati. Sada imate jako dobrih kvalitetnih pumpica, ali i ono što treba napomenuti, imate jako dobrih i kvalitetnih sredstava koje možete da razmutite u prokuvanoj vodi i da se isperete, i to čak jako, jako prija. Imate jako, jako neprijatnih situacija kada dođe do vrlo ozbiljnih gljivičnih infekcija i sada imate sredstava koje su vrlo, vrlo dobre i kvalitetne za jednokratnu upotrebu. Ukoliko vi ne sperete sav taj deo, vi prosto to sredstvo se ne može zalepiti za deo vagine, za vaginu i da lokalno deo. Lokalno prosto zaštitite. Pa i logično je, stomatolozi vam preporučuju kada imate neku intervenciju u usnoj duplji, vadite zub ili nešto slično, da ispirate usta čajem od žalfije. Tako isto i ovo. Upravo vam je to dobro. Priroda je dala odlična rešenja. Dakle, sa čajem od žalfije ne možete pogrešiti. Ali da se samo vratimo na uloške, tampone i sve ono što je od sintetičkih materijala danas. To zaista jeste od sintetičkih materijala. Retko ćete naći ženu koja se opredeli za one, znate, starinske, kako da kažem, higijenske uloške koje se koriste posle porođaja, dakle, koje su samo od vate i gaze. Ali mi ih vrlo često preporučujemo i to naročito u noću. Ali kako da se onda ponašamo s ovim sintetičkim ulošcima? Na koliko ih treba menjati da bi bilo... Vrlo često. Vrlo često, to znači na dva sata barem? Zavisno od toga koji je dan menstruacije i zavisno od količine krvi koja se nalazi i vašeg diskomforta. Ali češće menjanje sigurno donosi korist. Šta je bolje izabrati? Neki ginekolozi imaju podeljeno mišljenje o tome. Uložak ili tampon? Naravno, pričamo o ženama koje su seksualno aktivne, devojke koje su nevine, ne mogu koristiti tampone. Upravo tako. Znate, zavisno od prilike.
ali to podrazumeva da morate jako da budete pažljivi, znači sa higijenom ruku, sa higijenom tampona, sa načinom stavljanja tampona i ono što je takođe izuzetno važno, to je da on ne sme stajati više, ne ni slučajno do 4 sata, to je maksimum. Znači nema spavanja sa tamponom? Ne. Preko noći, naravno. Preko noći se tamponi ne koriste. To nije prihvatljivo, ali je jako važno o svemu tome voditi računa i onda je to sasvim jedno bezbedno i dobro sredstvo. Ali, kažem, treba uz sve ove mere predostrožnosti. Opet je higijena pola zdravlja, je li tako? Upravo tako. Barem pola zdravlja. Upravo tako. Doktorka, prelazimo na poslednji savjet koji je jako važan i mislim da bi trebalo detaljno da ga prokomentarišemo. Evo šta kaže. Jednom godišnje je obavezno uraditi detaljan ginekološki pregled. Znate, ovo zvuči dosta opšte, ali šta znači jedan detaljan ginekološki pregled? Šta to tačno sve podrazumeva? Znate, žene će otići dati recimo samo Papa Nikolau test da urade taj bris i reći pa dobro, to mi je u redu, idem dalje. Nije baš jasno ženama uvek do kraja šta sve treba da traže od svog ginekologa i da kažu, e sad sam mirna, uradila sam detaljan pregled. Svaka žena zaista jedan puta apsolutno u toku godine treba da uradi kompletan ginekološki pregled. Šta to podrazumeva? Znači, to podrazumeva da dođete kod ginekologa, da sednete, da razgovarate o vašim potrebama. Sledeća stvar je ginekološki pregled koji podrazumeva da ćemo mi onda da uradimo, to ima jedna mala spravica koja se zove spekulum, koja nažalost nije prijatna, da bismo mogli da pogledamo unutrašnjost genitalnih organa, da pogledamo onda uradimo, da pogledamo grlić, da uzmemo određene briseve, da li su to na bakterije, gljivice, klamidiju, mikoplazmu, reoplazmu i sve češće u poslednje vreme na humani papiloma virus koji je vrlo prisutan. Da uzmemo za Papa Nikolau test. Posle toga se radi takozvani bimanualni pregled. To je kad vam doktor pregleda svojom rukom, pregleda matericu, jajnike i malu karlicu, organe male karlice. I iza toga je ultrazvučni pregled. Ukoliko bi se nešto na tim pregledima našlo, onda postoje određene procedure gde idete dalje, ako ovo nije sada dovoljno. Znači, ako nije nešto u redu, ali tako? Ako nešto nije u redu, onda će vam se savjetovati ovo što ste vi, na primjer, pomenuli. Ako se nađe neka promjena na jajniku koja nije potpuno jasna ili se nađe neki veliki miom za koji mislimo da ima kontakt, na primjer, sa nekim drugim organima da pravi problem ili treba da idete možda na neku ginekološku intervenciju, mi ćemo vas poslati na magnet, da se jasno definiše stanje u vašoj maloj karlici kako bi pomogli i hirurgu da donese određenu odluku o tome šta bi za vas bilo najbolje raditi. Da li recimo devojka koja je nevina može uopšte da sprovede određeni ginekološki pregled? Ne pričamo sada o razgovoru sa ginekologom, nego da li je ginekolog može pregledati? Kako da ne? Može da pogleda spoljne genitalije i može da obavi ultrazvučni pregled preko trbuha. Abdominalno može da, kako da ne. I mi vrlo često imamo devojke koje dolaze sa određenim tegobama za koje se sumnje da mogu biti, na primjer, razne ciste ili raznorazne druge stvari, da izostanu menstruacije ili da imaju jako obilne menstruacije i tako da dolaze devojke i mi to obavljamo tu vrstu pregleda. Moraju devojke da znaju da od prve menstruacije, dobijanje prve menstruacije za ženu koja bi bila potpuno zrela za jedan seksualno aktivan život i sve što to podrazumeva, treba da prođe 5 godina. Vrlo važne stvari smo danas čule. Mi žene smo vam zahvalne na svim informacijama. Nadam se da ćemo se ponovo videti i da ćemo ponovo rasplesti još neke važne teme. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Ali ostanite sa nama jer sada sledi nagradno pitanje i podela poklona.